I veliki pozdrav svima. U ovom tutorialu bavit ćemo se super globalnim varijablama. Znači, super globalne varijable su preddefinisane PHP varijable globalne kojima možete uvijek da pristupite u vašem PHP kodu. I ima ih 9 koji se koriste. Znači, prva je osnovna globals, to je, prvo ćemo nju preći, to je faktički podsjećanje. I onda imate još ovih 8. Sad, osim globals, možete vidjeti sve varijable, to je super globalne varijable, počinju sa donjom crtom i faktički ovaj deo kada malo više pričamo o funkcionalnostima PHP-a, a ne samo kao o programiranju. U smislu, prvih 13 videoklipa učili smo klasično programiranje, sad ćemo malo više da se bavimo funkcijama, to je sa stvarima za koje su onako specifične za PHP. Evo ovako, znači, sad ćemo raditi globalne varijable. Prvo, sad ovako, znači, ako napišete ovako nešto, znači, ako biste sada napisali dolar znak i stavimo x, malo x, i stavimo da je to jednako 75, ovo jeste globalna varijabla, ali ako napravite na jednu funkciju, function, tipa moja funkcija, i hoćete samo da, nemam pojma, ispišemo echo x, znači napisat ćemo echo dolar znak x, tačka zarez, posle toga pozovemo ovu funkciju, moja funkcija, zatvorena zagrada, tačka zarez, ctrl s, i kada odemo na naš page, znači kaže nije definisana varijabla. Iako generalno dosta jezika bi ovo prihvatilo, ali u PHP ne. Sad, šta se onda radi? Sad, onda se može staviti super globalna reč, znači, to je varijabla globals, i da stavite to kao u niz, faktički uglastu zagradu koristite, jer, znači, ovo je globals je niz, to jest varijabla koja čuva sve ove globalne varijable kao niz. I sad, znači, u ovom slučaju onda će da radi, evo ga. Znači, to je sada, recimo, broj 75. Znači, možete da pristupite ovoj varijabli u bilo kom vašem opsegu unutar PHP dokumenta i naravno mogli ste ovo da uradite i na sledeći način. Ako se sećate, znači možete ovako napisati prvo global, onda stavite dolar znak x, tačka zarez, i onda stavite echo, dolar znak x, tačka zarez, ctrl s, onda će ovo pozvati ovu globalnu varijablu x i onda je ispisujemo, tako da kada refreshujemo opet bude 75. Sad zavisi šta vam je bolje da koristite globals ili global. Sad, da li globalnu varijablu možete da definišete unutar neke funkcije? Može, na primjer, ako sad stavite ovde dolar znak y, jednako je 20, i ovako recimo sada napišete, da ovo ću izbrisati, isto može se zvati moja funkcija, nebitno i sada to toliko, i ako sad stavite dolar znak i napišete globals, i sad otvorite zagradu i sad to stavite da je malo z neko, na primjer, i sad napišete sledeće, jednako je dolar znak globals, otvorena zagrada, pa ćemo opet ovako napisati x, pa hoćemo da saberemo plus dolar znak globals, pa ćemo napisati malo y, tačka zarez. Ovo će, šta će uraditi? Sabraće i napravit će globalnu varijablu z. Ali dobro, sad ako napišemo save, samo vidimo da li radi, ne ispiše ništa, ali onda kada uradite recimo sada echo i sad stavite dolar znak z, onda vidite, znači ovo je globalna varijabla koja će postojati posle u svim opsezima,
Evo ga, to je sada, znači 95. Znači, Globals, ništa specijalno za nju. A sad ćemo da pređemo na server. Server je super globalna varijabla koja daje informacije o vašem serveru. Znači, može da da headere, putanje, neke lokacije vaših skripti. Na primjer, ako sada recimo, ajde samo ovo ću izbrisati, sad ćemo preći na server, ostale globalne varijable, kada radite sa njima, počinje sa underlineom, to je sa donjom crtom. I recimo, hoćete da napišete, zanima vas na kom serveru radite, recimo napišete echo, dolar znak i napišemo ovako sada donju liniju i napišemo server. Ok, znači to je sad super globalna varijabla. I hoćete, zanima vas, izvinjam se, i napišete sada server donja crta name i onda ovako sada tačku zarez stavite ctrl-s. Ovo će vam vratiti informacije o tome na kom serveru se hostuje vaš sajt. Onda, evo ga, localhost, znači faktički radimo lokalno. Šta još možete da uradite? Pa, na primjer, želite da napišete sada ovako nešto. Znači, ovo želite da... Prvo ćemo raditi echo, radit ćemo break, čisto da odemo novi red, tačka zarez, recimo sad napišete echo, server, i sad napišemo u zagradi php donja crta self, tačka zarez, ctrl-s. Ovo je, šta će vam vratiti? Vratit će vam name od fajla gde se izvršava trenutno skript i onda to će biti php vežba index.php jer smo napravili jedan u folderu htdocs-u i onda index.php. Sad kažem, na internetu možete još više pogledati u serveru, možete dobiti i IP adresu i na primjer možete da vidite request metodu. Znači ako biste sada, ajde ovo ću kopirati ctrl-v i onda napišemo sada request i napišemo metod. Šta će vam uraditi request metod? To će vam vratiti informaciju na koji način ste pristupili ovom page-u. Faktički najčešće je get i post metoda i evo ga sada, znači mi smo prešli get metodom faktički preko URL-a, ali o tome ću još sada malo kasnije detaljnije da pričam. Znači to je faktički to je super globalna varijabla koja se zove server. Sledeća super globalna varijabla s kojom ćemo se malo pozabaviti je request. Ona se jako retko koristi, mislim da se ni ne koristi, ali šta je request? To je jedan super globalni niz koje skladišti podatke iz get, post i cookie metoda. Tako da generalno rizičan je i ne koristi se, ali mi ćemo samo čisto preći iz edukativnih razloga. Sad ovako, na primjer, znači, ako želite preko URL-a da dobijete neke podatke, to se onda koristi sa get metodom, znači request, ali koristit ćemo sa requestom. Znači, imamo sada naš PHP stranicu i sad šta ćemo raditi? Recimo, imamo neku varijablu koja se zove ime i želimo da dobijemo vrednost te neke varijable. Znači, stavit ćemo ovako dolar znak, donja crta, request. I sad, ovde sada napisat ćemo malim slovima ime, zatvorena uglasta zagrada i onda tačka zarez i hoćemo da ispišemo to ime, je li tako? Eho, ime, tačka zarez, ctrl-s
I ok, sad kad refreshujem, kaže undefined array key ime in, znači ne postoji uopšte ovaj array ime, znači nepostojeća varijabla. Međutim, ako biste napisali sad ovako, izbrišite ovu kosu crtu, stavite upitnik, napišete ime, pa napišite recimo sada svoje ime, upitnik ime jednako Ognjen, onda, znači, kažem, ova request može da koristi get metodu, ali znači ovo isto biste mogli da uradite i na sledeći način, znači umesto request da napišete get ctrls i onda dobili biste isto Ognjen. Znači get vam je kada dobijate neke podatke iz URL-a. I kažem, redko se koristi request, znači, jer request kombinuje i get, i post, i cookie, ali, kažem, znači, sigurnije koristiti get, ali dobro, samo ćemo preći reda radi ovaj deo i preći ćemo još post metodu, nećemo se baviti sada sa cookiesima u ovom tutorialu. Šta ćemo sad uraditi? Prvo, ajde ovako, napravit ćemo jedan novi HTML dokument, file new, i ovo ću sačuvati u taj htdocs, mogu da napišem, šta ja znam, napisat ću malim slovima ovako, vežba, i gledat ću da je HTML, znači onda idemo tu, samo da nađemo Hypertext Markup Language i onda ovo ćemo sačuvati. I sad napravit ćemo jednu formu na sledeći način, znači radimo sada sa HTML-om, znači imamo HTML, onda imamo body i sad napravit ćemo jednu formu, znači imamo formu. I sad, radit ćemo sa post metodom. Post vam je kada se šalju, kada se ubace neke metode pomoću formi. I onda recimo sad napišete metodu i stavite ovako jednako post i onda to znači podatke šaljemo preko forme. I sad kome ćemo poslati? Poslaćemo indeksu PHP, znači napisat ćemo action jednako i onda napisat ću index.php i onda sada zatvorim. Sad, imat ćemo jednu formu, poslat ćemo preko post metode podatke indeksu.php. I sad, ovako, šta ćemo staviti? Prvo ćemo napisati, pa možemo napisati name, kao ime, da unesemo ime, i onda stavit ćemo ovako input type, i onda, dobro, ovo više iz HTML-a, tekst, dobro, i onda ovdje ćemo imati neki name i ta varijabla će nam se zvati fname. I onda ovo ćemo sada da zatvorimo i onda ovdje ćemo još da stavimo input type, neka bude submit, ne input nego input, i onda će ovdje biti type submit, zatvoreno, i onda zatvorit ćemo ovaj tag o formi, tako, zatvorimo body i zatvorit ćemo sada HTML. A šta želimo da uradimo u indeksu PHP kada napišemo ovo ime? Samo ovo ću sačuvati, ovo ću, i onda ovdje ću sada ispisati vežba.html i ok, sad znači imam, hoću da upišem ime, Ognjen, kliknem submit, ali ništa se ne dešava. Zato što u indeksu PHP pamti ono poslednji kod. Ali ovdje ćemo sada otići u naš indeks PHP i šta ćemo sada da uradimo? Napisat ćemo, ali fora je ta što meni se varijabla zove fname, no nebitno. Napisat ćemo sada sledeće, $, name,
jednako. I sad ovako, ovo je HTML special characters, ovo pišete, objasnit ću zašto. Znači, želimo da dobijemo varijablu preko request metode i onda ćemo sada ovdje napisati request i onda želimo da dobijemo ovaj fname. Onda ovdje ide tačka zarez i šta ćemo samo uraditi? Želimo da ispišemo to ime. Tako što ćemo napisati echo, dolar znak, name, tačka zarez, ctrl s. Sad šta se desilo? Znači, mi u ovoj formi napišemo ime i onda pošaljemo ovaj PHP-u, indeksu.php taj podatak, a onda mi to posle obrađujemo. Se koristimo HTML special characters, zašto? Zato što, ako se vratimo ovdje, čekaj samo, PHP vežba, ovdje može se desiti da neko napiše neki script kod koji će može napraviti neki problem i onda HTML special characters služi kako ne bi neko mogao da ubaci neki napad i onda znači ako napišemo ognjen iako on može da doda kodove neke ako ne koristimo HTML special characters, znači ovo je zaštitna stvar. I onda, kada kliknemo submit, otiće nam na indeks PHP, request metoda uzima podatke iz ove forme, u ovom slučaju fname, i onda samo će ispisati dole echo. Evo ga, sad ćete to i da vidite. Ognjen, submit, i onda otišao nam je na PHP vežba, index.php. I onda, znači kažem, posle možete obrađivati te podatke, kako god vi hoćete. Ako želite recimo da se sve odvije na jednoj stranici, da ne morate uopšte sada da stavljate više ovih dokumenta, onda možete koristiti isto sledeće. Ovako ćemo napisati. Ajde, ovo ćemo samo prekopirati ctrl-c i želite da vam se sve odvija u indeksu PHP. Tako da, šta ćemo sada da uradimo? Ajde, ovo ćemo pastovati. I sad ovako, umesto indeks PHP koristimo PHP skriptu, znači da bismo radili s PHP skriptom, otvorite jedan tag, pa napišete upitnik PHP echo i šta ćemo uraditi? Uradit ćemo sledeće, napravit ćemo dolar znak i koristit ćemo server name, znači server, i nazvat ćemo ga PHP self, PHP donja crta self, i ako se sećate malo pre, PHP self je faktički dao dokument PHP-a. I onda ćemo, šta ćemo raditi? Onda ide tačka zarez, upitnik, zatvoreni tag i moramo još jedan zatvoriti tag zbog ove forme. Znači, šta smo sada uradili? Pa faktički sami sebi smo, znači ne radimo sa novom stranicom, nego sad će se odvijati na ovoj tu stranici. Tako da ovo tu može da ostane i samo ćemo uraditi tu sledeće. Ovde smo završili i onda ćemo napisati još jedan PHP kod, znači imat ćemo sada ovako PHP, znači možemo dodati još, znači možete dodati više PHP tagova i sad ćemo uraditi sledeće. Imamo if, znači ako nam je globalna varijabla server, to jest server, i sad ćemo napisati ovako request donja crta metod zatvorena zagrada, to jest uglosta, i napisat ćemo jednako post.
Znači da smo dobili preko post metode neke podatke, znači da smo onda ćemo uraditi sledeće. Ispisat ćemo taj name, znači ispisat ćemo name i opet ćemo sad ovako staviti HTML special characters i onda ovdje ćemo napisati sledeće dolar znak, pa ćemo napisati request i onda ovdje ćemo sada napisati fname, zatvorena uglosta, tačka zarez, i onda ćemo ispisati taj name, znači samo ćemo raditi echo, ispišemo name i onda mislim da ćemo zatvoriti sada vitičastu zagradu. Naravno, mogli smo napraviti jednu logiku ako je name prazno da napišemo name is empty ili tako nešto i onda zatvaramo na kraju php tag. Znači šta ovo radi? Pita kojom metodom znači ako smo uradili submit ovde, to je onda urađena je post metoda i onda će ispisati name. Ajde sada da vidimo. Znači, samo ne znam da sam sačuvao file save, index.php, enter, i evo ga, znači sad nam se sve nalazi na indeksu PHP, kliknem ognjen, evo ga, tu je, i onda, znači, sad ne znam, Jovan, submit, eto, ispiše Jovan. Tako da, znači, kada smo uradili submit, zapravo smo izvršili post i onda ispisali smo ovaj name. Tražili smo preko requesta da dobijemo koja je ova varijabla kada smo uradili submit. A post metoda jeste kada se izvrši, kada se ispuni neka forma. Dobro, prešli smo sada request. Sad ono što ćemo još da pređemo, to su get i post. Znači možda te super globalne varijable niste baš najbolje razumeli sad kad su pričali request, ali sad ćemo malo da pređemo detaljnije. Znači napravili smo već vežba HTML i index PHP, pa možemo odatle da krenemo. Sad znači get možete koristiti i u formama, ali morate da razumete, get koristite onako kao Google kada hoćete da izvršite neku pretragu. Evo, čisto da vidite jedan primjer. Znači, evo, ovdje imamo, znači, ovaj dokument. Ovdje umjesto post stavit ću get. Znači, to i aktivirat ćemo index PHP stranicu. Ok. Sad ovako, ovdje ćemo staviti, ajde ovo ću izbrisati, ovdje mogu staviti input type text, name stavit ću ovako pojam, znači nešto tražite i onda ovdje ću samo staviti jedan placeholder, šta će pisati ako nema ništa, pa ovako ćemo napisati pretraži, stavit ćemo 3 tačke, ok, i onda ajde ovdje ćemo sada staviti jedan button koji će da piše traži i onda ovdje ćemo ovako sad zatvoriti button, ovdje ćemo zatvoriti formu. Sačuvamo i ok, ovdje ćemo sada PHP vežba, napisat ću samo vežba.html i evo ga, znači ok, sad ovdje imamo pretraži i to kada budemo radili treba da aktiviramo ovu index PHP stranicu. Šta ćemo tu da uradimo? Ajde, ovo ću sada da izbrišem sve, znači ona mi je sada kao PHP stranica, stavit ćemo PHP tag i onda ovdje ću još i da ga zatvorim. Sad ovako, ovdje ćemo napisati echo, pa sad ovako stavio sam tražio si, dvotačka, stavit ćemo tačka, HTML special characters, otvorimo zagradu i znači super globalna varijabla get, znači ona se ovako definiše, ali morate staviti underline, znači imamo ovo, donja crta i onda napišemo get i onda ovdje ćemo sada da napišemo šta. Mi smo tu bili napisali
da tražimo pojam, jel tako? I onda sada, znači, evo, tu nam je, aha, znači ovdje nam je ova varijabla koja se zove pojam i onda tu kada se vratimo, otvorit ćemo samo jednu uglasnu zagradu i napisat ćemo pojam, zatvorimo, uglasnu zagradu, zatvorimo običnu, tačka, zarez, ctrl S i sada vidimo da li će ovo da radi sada. Ajde, znači, odemo tu, refreshujemo, pretraži, pa nemam pojma, lupam Michael Jackson, šta znam, i kliknemo traži i onda traže se Michael Jackson. Ali ovdje sada kada kliknete, evo ga, znači dobijete u URL pojam jednako Michael Jackson. Znači, to je kada tražite to je kada radite neku pretragu. Znači, ono gledate, znači, podaci će biti vidljivi u URL-u. A post metoda koristite kada se koriste neki osetljivi podaci. Ajde sad ćemo ovo da se vratimo na vežba HTML. Ovdje ćemo umjesto metode napisat ćemo sada post i ok, akcija nek bude index PHP. Šta ćemo sada staviti ovdje? Ovdje ćemo napisati input type, da bude tekst, ovo može da ostane. Name stavit ćemo, nek bude username, znači imamo korisničko ime. I ovdje ćemo staviti umjesto placeholdera, stavit ćemo korisnik. Dobro. Sljedeće što ćemo uraditi jeste, ovo možemo da prekopiramo, ctrl-c, i ovdje ćemo sada staviti ctrl-v, input type text, onda sljedeće što će da bude, ovdje možemo sada da stavimo password, i ovdje će pisati, šta ja znam, lozinka. Dobro, i onda ovdje gdje piše button samo ćemo staviti login. Sad, znači ovo je kao jedan, ovo vam je ono kao korisnički unos i šifra, znači da vidimo sada kako će ovo izgledati, refreshamo, imamo korisnika i imamo lozinku. Sad ovako, znači korisnik kada ukuca svoje ime i ne znam neku lozinku, želimo da napravimo onda da u indeksu PHP piše pozdrav username koji smo ubacili. Kako ćemo to raditi? Ovdje ćemo ovako napisati dobrodošao i stavit ćemo ovako tačku HTML special characters, otvorimo zagradu i sad ovo je super globalna varijabla post, znači poslato je preko forme. I onda ovdje ćemo sada da ispišemo username, tačka, zarez, i ctrl-s, da vidimo sada, znači korisnik je, ne znam, Ognjen, lozinka stavit ću nešto 1, 2, 3, i ok, kliknem login i onda dobrodošao Ognjene, tako da znači to je kada se šalju neki osetljivi podaci, koristite onda post metodu. Ako hoćete, možete još jedan, ovako možemo napraviti još jedan primjer. Otićemo sada u HTML, for metod koristit ćemo get, ajde ovako stavit ćemo get i šta ćemo sada uraditi, recimo želimo da imamo neki izbor boje. Ajde, onda ćemo to sada ovako da uradimo. Ovo ću sada sve da izbrišem. Stavit ću ovako select, name, ću napisati select, name, jednako je boja. I sad ovako, stavit ćemo opcije. Znači imamo option, value jednako je red, i onda ovo će sada da bude, ispisat će crvena,
tako, i ajde stavit ćemo sada i boju, da bude plava, onda ovdje ćemo staviti sada ovako blue, i onda ovdje mogu da napišem sada plava boja, i onda zatvorim select prvo, i dodat ćemo još jedno dugme, ovako button, i pisat će izaberi. A u PHP-u šta ćemo raditi? Znači, u zavisnosti od toga šta izaberemo, promenit ćemo boju pozadine, jel tako? Sad ovako, to ćemo raditi na sljedeći način. Prvo ćemo uzeti jednu varijablu koja se zove boja, jednako je HTML special characters, i uzet ćemo, znači koristimo get metodu, zato što poslali smo URL preko get metoda, hoćemo da vidimo koja je boja, i onda ćemo ovako sada da napišemo sledeće, otvorena uglasta zagrada, napisat ćemo boja, zatvoreno uglasta, tačka zarez, i da biste promenili samo boju pozadine, onda napišite ovako body, style, jednako, stavit ćemo jednu crticu, samo background style, neka bude, znači ova boja što smo poslali, boja, zatvorit ću ovako, tu, i evo ga, znači tačka zarez, ctrl S. I sad, jesam li ovo sačuvao? Jesam. Ovo ćemo refreshovati, crvena, ako kliknemo plava, samo moment, ovdje sam pogrešao, ovdje je samo trebalo da piše background. Vratimo se na vežba HTML, refreshujem, crvena, evo ga, crvena je boja, ako uzmem plavu, bukvalno je plava boja. Znači, te podatke možete vidjeti, vidljivi su u URL-u, znači možete to isto da vidite. I evo, recimo još jedan primjer za post metodu, ovo ćemo izbrisati sada sve ovo, napisat ćemo post, imamo post metodu, želimo neki komentar da ispišemo, napisat ćemo sada ovako text area, i onda ćemo pisati name, neka piše komentar, i dobro, onda ćemo zatvoriti ovaj text area, i onda dodat ćemo još button, i ovdje ćemo ispisati pošalji, i onda ovdje ide button, i evo ga, znači sad imamo još jednu formu, a sad ovu formu šaljemo kroz post metodom, znači ona nije vidljiva, a u index.php, znači action index.php, znači šta ćemo raditi? Ispisat ćemo ovako. Izvinjam se, znači eho, da, nije varijabla, to je funkcija faktički ctrl+s, i sad tvoj komentar je danas je lijep sunčan dan, se vratimo nazad, znači danas je 10. april, kliknemo pošalji, evo ga, izašao je, ali podaci nisu sada vidljivi u URL-u. I dobro, znači to je što se tiče super globalnih varijabli, nadam se da je ovo bilo malo jasnije čemu služi, i to je bilo to, hvala što ste gledali, vidimo se u sljedećem tutorijalu.